Povodom svjetskog dana bez automobila danas je u Novoj Pazovi sprovedena zajednička akcija Saveta za bezbednost saobraćaja i opštine Stara Pazova u okviru koje su podeljeni besplatni zaštitni prsluci, zvonca kao i prednja i zadnja LED svetla. Ove godine akcija se odnosila na bicikliste te njihovu bezbednost, a Novopazovčani su pozdravili ovakav vid aktivnosti. Divno, super. Dobro, odlično, odlično. Koliko vam znači ovo, da li koristite bezbednostnu opremu? Koristimo, nego šta? Samo mi ovo treba, naročito ovaj prsluk. E, taj prsluk je dobar. Odlično, super. Da li koristite tu zaštitnu opremu? Pa, sad ću da koristim. Ima puno biciklica, ima... Baš je gužva, ovo puno znači i noću i dan. Kako najavljaju iz Saveta za bezbednost, sa ovakvim aktivnostima nastavit će se i u budućem periodu. Opština Stara Pazova, odnosno Savet za bezbednost saobraćaja, obeležavaju Evropsku nedelju održive urbane mobilnosti, koja traje od 16. septembra, kao što smo već i najavili, i danas je poslednji dan. Danas je dan poznat kao dan bez motornih vozila, odnosno automobila. U to ime delimo pakete za naše bicikliste. Biciklisti su vrlo brojni na teritoriji opštine Stara Pazova. Mislim da preko 30.000 putničkih automobila na opštini Stara Pazova je registrovano danas, tako da to dovoljno govori koji je to pritisak i koji je to obim saobraćaja. Aktivnost poput današnje obeležena je prošle nedelje u Staroj Pazovi, a već sljedeća prilika kada će Savet za bezbednost ponoviti ovakvu akciju jeste sajam privrede koji će se održati 30. septembra, a pored podale besplatnih poklona organizovat će se i razna predavanja o značaju zaštitne opreme i bezbednosti biciklista u saobraćaju.